Povodom 5. juna, Svetskog dana zaštite životne sredine, organizovali smo ekološku ulicu. Ekološka ulica je deo dešavanja koje smo organizovali povodom Svetskog dana zaštite životne sredine, pošto Subotica ima niz značajnih udruženja, organizacija, manifestacija, tako da smo napravili jednu celu ekološku nedelju. Danas je taj neki kraj, neki vrhunac, s tim da smo pozvali sve one organizacije, institucije, udruženja koje se bave ekologijom i koji na neki način formiraju i pravac razvoja i aktivnosti ekologije u ovom gradu. Osim toga, spremili smo bogat umetnički program sa pozorišnom ekološkom predstavom, sa različitim dečjim koreografijama na temu ekologije. Dodeljujemo mnogo nagrada. Nadamo se da će naši sugrađani da uživaju u ekološkoj ulici, da će mnogo toga da nauče. Isto tako da će otići kući sa svešću o značaju očuvanja životne sredine i o tome da se životna sredina ne čuva samo 5. juna, nego cijelo godine.